Давай, после титра глаза. Да. Устрептело небо, сведок је речима мојим. Сјајни архангел, још сјајнијих крила, ухвати ме за руку и вину смо се у небо. Облаки су благо миловали моју косу, зато рекочи у страху да не устукне душа моја пред величанственим призорима сјајне моћи неба. И баш када скупи храброст и да отворим очи, осетих како ме архангел спушта на предивно зелено тло. Отворивши очи испред себе угледах прелепо дрво разгранале крошње, како се њише до да милује благи поветарац. Исто тренутка спазих да обилује прелепим различитим плодовима. Нисам могла процениti које воће рађе на том дрвету, јер такво још не видех за свога живота. Погледах у архангела упитно, а он ми рече: «Остаћеш овде, буди мудра, узми од дрвета знања, она знања која ти недостају, а која су ти неопходна за твој будући духовни напред».